Dragi gosti, dragi saradnici i drage kolege i dragi gledalci koji nas pratite putem društvenih mreža, dobrodošli na četvrtu i posljednju debatu Južnih vesti, koje se ove godine održavaju pod sloganom Mediji odgovorni građanima. Situacija u lokalnim medijima, finansiranje medija, ali i pritisci koji trpe novinari i medijska udruženja, medijske organizacije, bile su teme prethodne tri debate. Ovog popodneva priču ćemo posvetiti medijskim udruženjima, njihovim kapacitetima i onome što udruženje rade kako bi unapredili položaj novinara. O ovoj temi večeras, odnosno ovog popodneva, razgovaramo sa našim gostima. Večera sa nama Stojan Ristić, Koalicija za slobodu, Stevan Ristić, pardon, izvinite, Koalicija za slobodu medija. Sa nama večeras i Nino Brajović ispred UNS-a, gospodin Stojan Marković, Local Press, inače takođe Koalicija za slobodu medija, i Željko Bodržić, predsednik NUNS-a i takođe predsednik večeras Koalicije za slobodu medija. Dragan Petković takođe je trebalo da sedi ovde večera sa nama, on je u publici, verujem da ćete se uključiti u toku debate i vi. Iz tehničkih razloga malo je teže snimiti pet sagovornika, zato je gospodin Petković večeras u publici. Na samom početku predstavit ćemo gospodine Bodržiću rezultate istraživanja koje je NUNS nedavno radio, dakle ove godine, analiza o slobodi medija i bezbednosti novinara u Srbiji iz ugla postojećih zakonskih rešenja. Volila bih da čujemo podatke koje vi smatrate da su najznačajniji i da mogu biti korisni za večerašnju debatu. Kada je reč o zakonskim rešenjima, stalno nailazimo na tu jednu istu rečenicu, dakle da regulativa i nije toliko loša, usklađena je sa regulativom Europske unije, problem je primjena ovih zakona. Da, da prvo pozdravim sve ovde ovako i javno, hvala Južnim vestima na ovom dobro organizovanom i lepom skupu i želim im još dugo godina uspešnog rada. Uvek se dobro osjećam kad dođem u Niš i ne samo da ste vodeći lokalni ili ti regionalni mediji, nego ste i vodeći domaćini na Balkanu. Hvala vam. Što je možda i važnije. Analizu imate da uzmete našu, tako da ako želite da podrobnije se upoznate, možete da pročitate. Ja sam dosta skratio da u ovom uvodu pomenem samo najvažnije stvari. Uglavnom su to zaključci koji su vama već svima poznati i koji su provejavali u ova dva dana i na prethodnim tribinama, i oni su poznati domaćoj i međunarodnoj javnosti, ali ono što, kao što imamo dobre zakone, ali se ne primenjuju, tako i ovde svi sve vide, ali mnogi se prave slepi i ne žele da do kraja potvrde ono što mi govorimo već godinama unazad o stanju medijskih sloboda, a ono što sada poslednjih godina nas posebno muči, a to je pogoršana bezbednost naših koleginica i kolega. I to je osnovni zaključak ove analize koje je radio pravni tim NUNS-a, je da mi imamo relativno dobru zakonsku regulativu, da je ona u najvećoj meri usklađena sa evropskim normama, međutim praksa je potpuno zakazala, naročito to ću ovde pomenuti, znači što se tiče projektnog sufinansiranja, što smo pominjali ova dva dana, da je tu potpuno zakon izvrgnut ruglu i da je sve okrenuto na opačke od onoga što je zakonodavac imao kao intenciju kada je pisan taj deo zakona o podršci medijskim sadržajima od javnog interesa. Što se tiče bezbednosti novinara i zakoni koje imaju kao instrumente policija, tužilaštvo, su dovoljni da se pruži adekvatna zaštita novinara i da im se osigura bezbednost, ali je problem opet u institucijama, pre svega u tužilaštvu. Najveći problem je ta nedovoljna efikasnost nadležnih organa u slučajevima napada i pretnji novinarima
i zato se veliki broj, tu je problem što se veliki broj slučajeva ostane bez poznatih počinioca. I ono što mi već godinama sa tužilaštvom imamo problema, to je to jako usko tumačenje same pretnje. Znači, usvajaju samo direktnu i tako kako oni kažu ostvarivu pretnju. Tako da su mnoge pretnje koje su izrečene u javnosti ili ti na društvenim mrežama najčešće ostale bez sudskog epiloga zato što je tužilaštvo procenilo da tu nije bilo zaista stvarne pretnje, mada su u mnogim slučajevima se, pratili ste te slučajeve, to su grozne kletve i pretnje koje se upućuju svakodnevno novinarima, kažem posebno na društvenim mrežama. O konkursnom sufinansiranju smo sve rekli i njime se bavi analiza, a to je da je ceo proces obesmišljen, da tu postoje zakonske nedorečenosti i to je ona jedna od namera sada nas iz udruženja da u ovoj radnoj grupi koja se bavi izmenama zakona o informisanju medijima, da te nekakve nedorečenosti ispravimo i da u budućnosti popravimo to projektno sufinansiranje, mada po meni više zavisi od spremnosti vlasti, znači da li želi da se i sadašnja zakon je, može da bude dobar ako vlast ne želi da ga zloupotrebljava i ako ga ne izvrgava ruglu, a to se dešava pre svega po lokalnim samoupravama. Konkursi ministarstva su uglavnom proticali bez velikih primedbi, bilo je naravno, ali tu još se koliko toliko održava neka ravnoteža između medija koji su naklonjeni vlasti i ovih drugih slobodnih, dok po lokalnim samoupravom, ne svih, ali 95% konkursa na lokalu su sprovedeni zakonski, to je ono što je jedna nedorečenost, to je da jedina stvar koju možemo da uradimo da se žalimo upravnom sudu, ali to sve pada, neki ne padaju, ali uglavnom oni sprovedu proceduru po zakonu, međutim, nakon toga se puštaju projekti koji u suštini ne oslikavaju ono što je bila namera, da oni budu inovativni, istraživački, da pomeraju neke granice u našem poslu i da budu dodatni posao u redakcijama. Uglavnom se sada iz tih konkursa finansira osnovni rad redakcija, pre svega ovih koji su naklonjeni vlasti. Analiza se bavi javnim medijskim servisima. Zaključak je da, i to isto smo pominjali, da ne ostvaruju svoju ulogu, a to je pre svega u informativnom delu programa. RTS je velika kuća i RTV mnoge stvari zaista rade u javnom interesu, ne treba grešiti dušu, ali ono što je najbitniji segment, informativni segment RTS-a, ne ispunjava ono što bi trebao da radi i zaista predstavlja produženu ruku vlasti na neki način, ne u onom smislu kako to rade Pink ili Happy. Na RTS-u nećete čuti tu od novinara, prezentera, kriminalizaciju nezavisnih novinara opozicije, hoćete iz brojnih gostovanja predstavnika vlasti, ali sami novinari to ne rade, za razliku od Pinka i Happy-a, gde zaista su nezavisni novinari izloženi svakodnevnom javnom linču i prozivkama. Ja ću preskočiti malo, imate analizu. Sve u svemu, da ponovim, jedina dobra stvar u svemu ovome što sada postoji nekakva zakonska regulativa. Znači, razmišljamo o nekom danu posle, ili tako, ili da se ova vlast preko noći nešto dođe sebi, pa se opameti i počne da se ponaša normalno, ili da dođe neko drugi. Taj dan posle
mogu stvari neke da se isprave, zato što postoje zakoni za razliku od onih promjena 2000. godine, kada su prvo morale da dođu, na red dođu zakonske promjene, uskladživanja, da bi se neke stvari isterale na čistac ili popravile. To je jedina stvar koja je u ovom trenutku dobra, a u toj zakonskoj regulativi izradi su učestvovala aktivna udruženja. Svih ovih godina, bez obzira na taj, najbliže rečeno, bezobziran odnos vlasti prema većini nas, mi smo ipak cenili da je bolje da budemo involvirani u taj proces i da damo svoj doprinos i da to ostane na papiru, znajući da će mnoge stvari ostati mrtvo slovo na papiru, ali neka, eto, dali smo doprinos da se barem u tom zakonskom delu stvari pomeraju u napred. I jedino smo sada, to znate, zajednički koalicija za slobodu medija, izašli iz ove radne grupe, druge radne grupe ili treće radne grupe za bezbednost. I on se lomio, jer zaista je pitanje opravdanosti, no to ćemo sada videti kako i šta će se desiti. Vlast ima nameru da sve ono što kasni, čemu ističe rok za usvajanje zbog otvaranja poglavlja, zbog evropskih integracija, želi da nas požuri da to sve uradimo i čini nam se da je to glavna namera, da se pred Evropom predstavimo kao neko ko ide ka toj Evropskoj uniji, ko usklađuje svoje zakone, ko menja propise na bolje, ali da suštinskog dogovora i kompromisa i pravog dijaloga između novinarskih i medijskih udruženja i vlasti nema. Znači, neiskreni su, ako se i nešto dogovorimo, to već sutra ne važi. Kada se digne prašina i kada reaguje i međunarodne organizacije novinarske, medijske, kada reaguje i zemlje Evropske unije na to pogoršanje situacije u medijima i pogoršanje bezbednosti novinara, tada se vlast u 2-3-5 dana malo popravi, ali se, čim se ljudi okrenu, nastavi se po starom, to smo imali 1000 puta, znači sednemo, razgovaramo, a preko sutra u Skupštini neke naše kolege budu izrešetane od strane poslanika vladajuće koalicije, a svi znamo ovde da oni nisu baš toliko autonomni da sami smišljaju šta će debatovati i govoriti i koga će napadati u Skupštini. Zato smo i dalje nepovedljivi i ne verujemo da ova vlast želi zaista da popravlja stvari. Ali opet kažem, mi kao udruženja, ja govorim sada u ime NUNS-a, mi moramo u mnogim segmentima da imamo kontakte sa institucijama, zato što okupljamo naše članove iz cele Srbije, oni ne mogu da budu izopšteni iz društva, moraju da imaju kakvu takvu zaštitu, a da bi im obezbedili kakvu takvu zaštitu i nekakve uslove za rad, moramo barem mi da spustimo malo gardi, da koliko toliko imamo komunikaciju i saradnju sa vlasti. Gospodine Brajoviću, kao predstavnik UNS-a moram da vas pitam kakva je vaša perspektiva, kakvo je vaše mišljenje, možete li da se složite sa ovim što je izneo gospodin Bodržić, šta kažu podaci UNS-a, da li se UNS-u javljaju novinari iz čitave zemlje, da li prijavljuju pritiske, pretnje, kako ocenjujete trenutnu situaciju i šta je najveći problem iz vašeg ugla gledano? Hvala što ste me pozvali ovde i hvala na ovom lepom ambijentu i ovom događaju. Sa mnogo čim se slažem što je rekao Željko, ali mislim da mi moramo da vratimo film malo nazad. Mi smo jednostavno napravili nekoliko medijskih reformi od 2000. godine i paradoks je u tome što je u trenutku kad se donesu neki zakoni situacija nešto možda malo bolja 2014. i 2015. godine, a onda se ona na osnovu tih popravljenih, da kažemo, zakona pogoršava. Dakle, danas smo mi u težem stanju i ja sam čak i 2017. godine sam bio državni sekretar u vladi Srbije.
rekao da je položaj medija najteži u njihovoj novijoj istoriji. Dakle, on je zaista najteži, to ne znači da je najgori, jer, eto, ne ubijaju novinare. Ovaj nesretni slučaj što se desi u Sjenici ipak je van ove naše profesije, bez obzira na to što neko pokušava s tim da i to politički ne koristi, ali činjenica je da je naš položaj najteži i da iz takvog položaja ne možemo imati apsolutno nikakvu slobodu medija, nikakvu sigurnost novinara, nikakvu pravnu zaštitu, i to je ono što obespokojava. Mi smo sad na pragu opet jedne medijske reforme koja bi trebalo da popravi stvari, ali ja ne vidim baš da se to sad u ovom toku rasprave oko medijskih zakona u značajnoj meri dešava. 2009. godina je davno za nama, od tada je prošlo 12 godina, ja znam da smo se nekoliko godina borili i tada je bila isto dobra atmosfera, promenili smo krivični zakonik i uveli smo član, mislim da je 139. Dakle, ko ugrozi pretnjom osobu koja radi posao od javnog značaja informisanjem, može biti, bit ćemo zaprećena kazna zatvora od 6 meseci do 5 godina, posle su nešto menjali čak i na više. Ali se nijedna kvalifikacija takvog dela nije desila za tih 12 godina. Ja ne znam nijedan slučaj da je neko otišao 6 meseci u zatvor i mislim da sam potpuno u pravu da gotovo. Prosto dešava se da nekim sudovima sude po zakonima iz 90. godina, iako postoje novi zakon, to se desilo u Prokuplju, pa je, mislim, teoretski moguće da se nekom desilo da odgovara sa 6 meseci zatvora, ali kažem, siguran sam da se to nije desilo. Znači, imamo mogućnost da strogo budu kažnjeni oni koji prete novinarima, ali tužilaštvo uvek takve optužnice odbaci sa obrazloženjem da nema kvalifikovane pretnje, da to nije pretnja koja je zaista ugrožena. Mi ćemo sada morati, dakle, da kroz promenu seta zakona na osnovu posla koji smo obavili kroz medijsku strategiju, menjamo zakone i da neke takve stvari ispravimo, ali nismo videli da postoji spremnost kod nekih, bar za nas iz Udruženja novinara Srbije, fundamentalnih pitanja. Mi smo 2014. godine, dakle, odlučili da država izađe iz medija, a paralelno s tim, kao kompenzaciju za finansiranje od strane budžeta, odnosno iz državne kase, propisali smo projektno sufinansiranje. Vi ste ovih dana govorili o tome, mislim da bi bilo suvišno trošiti reči, u što se pretvorilo projektno sufinansiranje, ali osnova za bilo kakvo projektno sufinansiranje, čak i ako je ono dobro, a ne, ako je loše, jeste novac. Mi smo negde promenom zakona došli na trećinu, između četvrtine i trećine onog novca koje je ranije država i lokalne samouprave ulagala u medije pre privatizacije. Znači, mi smo automatski kroz reformu medijskog sistema izgubili 2/3 novca koji smo do tada dobijali kao lokalni mediji pre svega. I to je sad taj paradoks koji je dodatno ugrozio položaj naročito lokalnih medija. Zatim se desila privatizacija i tu smo čak i uz podršku međunarodne zajednice dobijali uverenja da je dobro da pojedini vlasnici mogu imati više medija, zato što je poznata kriza iz 2009. godine otežala, naravno, položaj medija ne samo kod nas, nego u svijetu, i da ta konvergencija vlasništva ne bi trebalo da bude toliko štetna, ali se zaista desilo da mi sad imamo lokalne medije u Srbiji u rukama nekoliko porodica. Dakle, sad princip pluralizma je vrlo teško izvodiv, čak i pored najbolje volje, da neko daje na projektima novac i onim medijima koji nisu bliski vlastima. Tako da sad imamo dosta problema koje praktično imamo nakon ovih reformi iz 2014. i 2015. godine. I ja bih rekao da smo mi sada u gorem položaju nego 2000. kada je bila i neka dobra volja i kada su se neke stvari menjale. A sada smo već uradili nekoliko koraka koje ipak nisu popravile, nego otežale položaj novinara. Ono što je sada presudnog značaja jeste da novinarske medijske udruženja zaista nađu meru i nađu kompromis ispod kojih pragova neće odstupati kada je reč o medijskom zakonodavstvu. Ja i dalje mislim, iako nas u to uveravaju da to ne bi bilo u skladu sa Ustavom, a to je da se propiše neki minimum novca koji lokalne samouprave moraju da izdvajaju za projektno sufinansiranje.
Mi smo sve vreme govorili da je to 2%, neka bude i 1%, ali to bi bio napredak u odnosu na, na postojeći sistem. Uvek smo govorili, to i sad treba da ponovimo, da svako obrazloženje da se time zadire ustavna prava lokalne samouprave, mi uvek kažemo da, ali po istom principu se finansiraju političke stranke koje imaju obavezan deo procenta za svoje finansiranje i ne vidimo razloga, pa ako treba, pošto će se menjati ustav, neka se i menja ustav, ali neka lokalni mediji dobiju neki minimalni prag da bi mogli da obezbede proizvodnju medijskog sadržaja od javnog značaja. Oprostite što vas prekidam, ali mi imamo i situacije recimo u Nišu, dakle da nisu mala izdvajanja lokalne samouprave za lokalne medije, ali ogromna većina tog novca ode naravno onim medijima koji su bliski vlastima. To je najteže pitanje, ali ovo što sam govorio je prvi korak. Dakle, mi u velikom broju opština u Srbiji ne možemo da ostvarimo ovaj prvi korak. Znači, novca nema, pa može da raspodela bude bilo kakva, od toga nećemo imati mnogo koristi. Sledeći korak je kako raspodeliti novac. Mi smo mišljenja, i na tome je Udruženje novinara Srbije dugo insistiralo i sad insistira, da se mora ići na, mi to kažemo, reprezentativne, ali da kažemo kvalifikovana novinarska i medijska udruženja koja delegiraju svoje predstavnike u komisiji. Kada kažemo kvalifikovana ili reprezentativna, ne želimo nikoga da povredimo, recimo Prouns ili Društvo novinara Niša ili neko drugo udruženje, ali mi ne prepoznajemo, ja sam to njima uvek otvoreno govorio, mi ne prepoznajemo da se oni bore ni za slobodu medija, ni za prava ugroženih novinara. Mi jednostavno to nismo videli, nismo čuli, nismo pročitali, a to bi se desilo i smatramo da su neka udruženja formirana isključivo zato da bi obezbedila bazu za delegiranje ljudi u komisije koji će pomoći vlasnicima tih medija iz kojih potiču ta novinarska udruženja. Dakle, taj paradoks mora da se reši. Ako ne može drugačije da se reši, onda se mora rešiti protestom i neprihvatanjem onog zakonodavstva koje ne obezbedi nekakav minimum za promenu načina raspodele novca. I na kraju, i ovde Željko rekao, mi često govorimo da se kroz projektno finansiranje finansiraju nekakvi redovni poslovi medijski. To je tačno, ali mi moramo da nađemo načini da se neki redovni medijski poslovi ipak finansiraju, jer danas mediji nemaju prihode od marketinga, danas mediji žive u paradoksu, a naročito naši mediji, dakle, danas mediji ne zavise od čitalaca, slušalaca i gledalaca. A mediji postoje zbog čitalaca, slušalaca i gledalaca. Tako je bilo od kad postoje mediji. Ali sad mediji zavise od onih koji ih finansiraju, a to nisu čitaoci, gledaoci i slušaoci u najvećoj meri. I to je paradoks u kojem su se našli mediji i to je problem u kojem žive mediji. I nije slučajno da je naš dobar domaćin i dobar i kvalitetan medij, ali iza njega stoji uspešna firma. I mi imamo još takvih medija u Srbiji, ali uverenje da iza vas mora da stoji dobra firma da biste bili dobar medij, dakle dobra firma koja ostvaruje prihod iz neke druge oblasti, ne medijske, je takođe za medijsku zajednicu poražavajuće. Ono jeste jedan biznis model da se vi bavite, ne znam, nekretninama ili nečim da biste finansirali svoju ljubav, dakle bavljenje novinarstvom, ali to je nešto što ne može da bude preovlađujući i jedini model koji treba da postoji da bismo imali kvalitetne medije. Prešli smo sada na temu sufinansiranja medija, ali bih voljela da se vratimo i na pitanja bezbednosti, odnosno da prokomentarišemo Stevane podatke koje je izneo gospodin Bodrožić. Ukratko, nažalost, i ove godine beleži se porast broja napada na novinare, porast broja fizičkih napada na novinare, naročito na novinarke, odnosno novinare ženskog pola. Koalicija za slobodu medija osnovana je ove godine, možemo da kažemo delimično iz tog razloga, jedan od povoda bila je nova serija napada na KRIK. U martu ove godine medijska udruženja su napustila i radnu grupu Vlade Srbije za bezbednost novinara i nakon toga kako je došlo do odluke da se osnuje koalicija za slobodu medija, borit će se za slobodu, ali na koje načine? Da li ima nekih novih mehanizama? Da li ovo udruži, prosto odakle će crpeti snagu i energiju da se suprotstavi porastu pritisaka? Pa kada je osnovana koalicija za slobodu medija u Kragujevcu, mi smo se obratili medijima, bila konferencija za medije i tada smo rekli da
nismo se skupili da bi jednim glasom glasnije kukali zbog medijske situacije, zbog problema koje imamo, nego da nudimo rešenje i da konstantno nudimo rešenje. To je i kad smo pregovarali, a dugo smo pregovarali o svemu tome, zato što to ima i medijskih udruženja i novinarskih udruženja, interesuju se, negde se poklapaju, negde su različiti, ali smo rekli, ajde se dogovorimo oko neke 3-4 stvari koje su svima u zajedničkom interesu i da radimo na tu temu. Mislim da smo na dobrom putu, sad je letnja pauza pa je malo zatišje, ali opet imamo i previše angažovanja u radnim grupama. Meni kaže sekretarka Trifunović da prosto je naša ideja negde bila, ja sad to nisam mogao da proverim, da se u julu i avgustu rade izmene i dopune zakona. Mislim da prosto malo nam beži fokus, ali smo se zato iskupili da imamo jednu zajedničku koordinaciju koja se menja na svaka 3 meseca i onda da te teme koje su ključne obrađujemo i da nudimo, prosto kad je reč o bezbednosti novinara. Mislim, to je sad već tema, ali stvarno tema broj jedan. I nisam siguran da ima 3 te radne grupe. Mislim da ta platforma zaštitnika građana, ja mislim da to ne funkcioniše, mislim da je to nešto u vazduhu. Ali stalna radna grupa za bezbednost novinara funkcioniše 5 godina i bukvalno se bavi tom statistikom. Svako udruženje ima dovoljno kapaciteta da se bavi statistikom, ta radna grupa ne treba se bavi statistikom. Ja sam, što sam član i te radne grupe, ja sam na par sastanaka, kao i na nekoliko sastanaka ove poslednje radne grupe iz koje smo izašli, pokušao da stavim temu na sto, a ta tema je kako smo mi došli do toga da se preti novinarima. Jer nasilje i pretnje ne nestaje tek onako. Pretnje i nasilje koje se desi, onako je se neko nešto iznervira, pa nekom nešto zapreti, to se rešava najbrže. Ali kako smo mi došli do toga da postoje mediji koji su poželjni i mediji koji su tajkunski, koji su koljački, koji su, ako vi sa pozicije, najveće pozicije moći u državi, kažete ovi mediji su tajkunski, ovi mediji su, ovi su plaćenici, ovi su iz Luksemburga, ovi rade, znači vi govorite non stop da oni rade protiv interesa taj države. Ako to nije poziv na nasilje, ja ne znam tačno šta je poziv na nasilje. Ja sam uvek pokušavao tu, čak sam na prvom sastanku sa predsjednicom vlade i ministarkom, ta radna grupa famozna, to je duga i teška priča, mislim da svi ovde znaju čemu se to tačno radilo. Ja sam rekao, ajde nek organi vlasti, da se suzdrže od omalovažavanja, vređanja, jel tako stvaramo atmosferu? Šta ukoliko se ne suzdrže? Pa neće. Pa odgovor na to je bio neki tekst iz novina iz Loznice, više ne mogu da se setim kako se zovu, kako su jako neki kolumnista, tamo humorista, ne znam šta, je premijerku vređao. Stvarno je vređao. I kao vi niste reagovali, i Šapca, ne znam. To je tekst glup i uvredljiv. Ali ja niti znam za te novine, niti znam za taj tekst, niti je mogla asocijacija medija, ni koalicija, ni bilo ko da reaguje na taj tekst. I to je kao bila protiv teža. Jeste kao mi malo vas vređamo, a evo vidite šta vi radite nam. Potpuno besmislena stvar. Ja mislim da malo branim predsjednicu vlade, ja mislim da ona u tom svom digitalnom binarnom svetu gde su jedinice i nule, ja mislim da ona misli da je to u redu. Mi imamo naše medije, vi ste protiv nas i mi ćemo u vama sve najgore, a ovima koji nama sve najbolje, mi ćemo njima pare i kao da to tako treba da funkcioniše. Ali mislim da je suština svega toga jedan stepenik iznad nje i da se to neće promeniti. A ono što mi možemo da radimo što smo odmah uradili, znači to ta koalicija zvanično još nije bila osnovana, ali čisto da naše poruke budu shvatljivije. Vlast je odmah obeležila izlazak iz radne grupe kao bojkot. A zašto bojkot? Pa gledajte, ima tu bojkot opoziciju, pa sad da saberemo 1 i 2. Znači, ovo je bojkot i ovo je bojkot, za koga radi? Za Đilasa i Šolaka. I zato smo bi odmah napravili jedan sastanak gde smo probali da objasnimo prvo međunarodnim akterima ovde šta se stvarno desilo. A desilo se to da ako radna grupa postoji zbog komunikacije između vlasti i novinarskih i medijskih udruženja, komunikacija mora da bude. Posebno mora da je bude kada svi prodržavni mediji i poslanici u parlamentu jasno markiraju novinare Klika da su ovakvi i onakvi i jel šta im Bog da sad. Oni na te mailove, zato što naš šestora je pisalo, ljudi treba da pričamo o ovome što se dešava, to je strašno. Niko nam nikad nije odgovorio, ministarstvo je izbacilo posle 3 dana nekakvo saopštenice gde se pozivaju svi, jel, mediji da se malo stišaju. A malo i poslanici da se stišaju, to će onda biti okej. Tako da mi radimo na indikatoru, mi radimo na vlastitim alatima
koje ćemo predočavati javnosti, predočavati našim kolegama i gde neće biti potrebno da se mi bavimo sad statistikom koja je, znate, statistika kao mislim, Zvonko Mihajlovski, kao bikini. Ne možemo mi da kažemo ako sad u julu imamo dva slučaja manje da je to nešto, da smo napravili ogroman uspeh i da je to uspeh stalne radne grupe za bezbednost novinara. Stalna radna grupa za bezbednost novinara je proizvod akcionog plana za poglavlje 23 i 24. Ona je malte ne navrat nanos napravljena kao i ova druga, nešto malo manje, ali to je ta forma, to je ta fasada. To je, evo, jel radimo, jel imamo dijalog, jel mi sedimo jednom mesečno ili jednom u dva meseca i mi radimo. Nema nikakve veze sa... Šta znači napuštanje radne grupe? Koliku težinu to ima? Mi znamo da je premijerka, ako se ne varam, pozivala udruženje da se vrate. Koju težinu? Ali pozivala ja. Mi nikad nismo dobili zvaničan poziv da pričamo o tome. Znači, to pozivanje, to su bili nekakvi mailovi koje smo dobijali malo preko medija, malo preko međunarodnih organizacija ili tako, ali mi nikad nismo dobili poziv, ljudi, hoćete da pričate o tome. Mi smo od samog početka govorili, mi nismo u bojkotu i mi nismo protiv dijaloga. Naprotiv, mi hoćemo da razgovaramo. Zvaničan poziv nismo dobili dalje. Gospodine Markoviću, vi ste takođe ovde kao predstavnik Koalicije za slobodu medija, ali ste i predstavnik jednog lokalnog medija na lokalu. To se čak i konstatuje u izveštaju Evropske komisije o napretku. Na lokalu je ova situacija još teža. Kako je u Čačku, dakle, vi dolazite? Da li možemo da kažemo da je preslikana situacija? Da li ima ovih napada i, da kažem, upiranje prstom kroz medije na novinare koji dolaze iz nezavisnih medija, koji izveštavaju, da kažemo, drugačije? No, ja bih rekao da je svuda u Srbiji, nije Čačak ništa, nije ni poseban, dakle, raditi u lokalnim medijima i trpiti pritiske na neki način mnogo osetljivije nego kad ste u velikom gradu, jer veliki grad pa se ljudi međusobni ne znaju, u malom gradu se svi znamo. Ma mislim, nema ni veliki ni mali grad, znači imamo Beograd, Niš, Kragujevac, Novi Sad i sve se ostalo mala mesta. Ja se sećam, imali smo neki sličan skup ovome u Prijepolju svoje vremeno, pa je tamo novinarka TV foruma rekla, pa ljudi, pa šta vi mislite, kako je meni, ako treba da pišem o nekoj aferi o zdravstvu u Prijepolju, kako ću ja sutra kad mi neko se razbole iz porodice, ja ga vodim, gde ću da ga odvodim, kod kog lekara? Dakle, jer se svi znamo i svi znaju, to je neki moj rođak ili neko iz moje porodice, kako ću ja tu da prođem? A evo moj primer, znači, oboleo sam od korone, smestili me u bolnicu, prva jutarnja vizita, dolaze doktori, oni skafanderima i ono, ne znaš ni ko je, ni šta je, ni ti možeš da ih prepoznaš, prilazi doktorka i kaže, Stojan Marković, ja kažem, da, Stojan Marković, aha, znači, lio, pa dolio. I ajde sad ti razmišljaj tu, mislim, glava ti upitam šta se dešava. Dobro, na kraju se ispostavilo da je ona jednaki profesionalac u svom poslu kao ja u svom, pa je ona meni izlečila, a ja već posle 10 dana, posle izlaska iz bolnice morao, mislim, to je bio činjenično stanje. Otkrili smo aferu prodaje kreveta u bolnici u vreme, kako zove, korone, kada je čovek lokalni, kako se to kaže, kontroverzni biznismen, hteo da zakupi, da bude sam u sobi. I on je jednostavno, dali smo neku dvokrevetnu sobu, ali on je platio da i onaj krevet pored njega bude prazan. I sada imate ljude koji umiru od korone, ali taj krevet je prazan, tu stoje njegove stvari i tako dalje. I to je plaćeno izvesnu sumu novca. I sad ti si u dilemi da li to da objaviš i ti na neki način napadaš sad one lekare koji su ti izlečili, spasili ti glavu. Ali to su, kako da kažem, neke životne situacije svuda pa i u manjim mestima. Tako da, mnogo je jači i malo je osetljiviji taj pritisak koji imaju novinari u lokalnim medijima, a i tu nema mnogo pardona, jednostavno, ili vam zavrnu slavinu, ili vam zapale kuću, kao što smo imali slučaje, ili vam neko razbije glavu, kao što je bilo u Jagodini i tako dalje. Znači, metode su različite, ali princip je isti kada trpite neki pritisak. Što se tiče ovog pitanja oko toga, oko izlaska iz ove bezbednosti, mada ja ne znam više te komisije, tih komisija, to je sistem kao sa sindikatima. Mada mi imamo ono internu šalu kao sindikati. Sindikati su vam kao muške sise, mislim, nema nikakvu funkciju, ničemu ne služaju, ali ih ne smeta. E, tako vam je i sa, šta god hoće neko da obesmisli, on
napravi jednu radnu grupu, pa drugu radnu grupu, pa treću radnu grupu, jednu napravila ministarstvo ili vlada, drugu napravila vlada, treću napravila ombudsman i kao što vodimo evidencije o napadima na novinare, svoje evidencije radi i NUNS, i UNS, i Local Press, i NDNV, verovatno još neko, ali eto i ombudsman rešio da i on ima neku svoju, i onda je tražio da sva udruženja daju svoju statistiku njemu, sve šta su zabeležili, kao da smo mi svi blesavi, pa ćemo sad, na izvolite, ali tako. Na sajtu, nama govori da mu predamo, mi kažemo na sajtu, mislim sve. Da. Mi sad on hoće da mi i peške to ponovo sve. Šta ti ja da kažem, dakle, jeste bilo pritisaka da se vratimo. Stevan je ovako više diplomate, ja mislim da njega čeka neka diplomatska karijera kad prestane se baviti novinarstvo, pa neće to da kaže, ali pošto smo imali sastanak koji je po onom sistemu Chattenhaus, ili već kako se kaže, pa nemoj nigde da pričaš o tome. Ja ću vam ovako to da prepričam kako je bilo. Evo Stevana živog bio je tamo, pa može da me koriguje ako nešto budem rekao što nije bilo. Dakle, u jednoj zemlji brdovitog Balkana dogovorili se neki ambasadori nekih zapadnih skandinavskih zemalja da zovnu na zajednički sastanak premijerku te zemlje na brdovitom Balkanu, ministar kulture, nas koji smo bojkotaši, iskupili se oni, mislim, i tu je došao i ovaj jedan koji je Capo di tutti capi, dakle on... Pa ne znam da li je Italijan, ja mislim da je Francuz, ali nije ni bitno što je sada na čelu te Evropske organizacije za bezbednost i saradnju. I krenulo je ubeđivanje da tu mi treba da zanemarimo taj bojkot i da treba da se vratimo u tu radnu grupu. Opšti interes svih i Srbije i Evrope i celog sveta da mi se vratimo u tu radnu grupu. I, Boga mi nije bilo prijatno, kao ga kažem, jedan ambasador, pa drugi, pa treći, pa četvrti. Mi onako što bi rekli, braća radikali, ko ubiveni. Gde smo došli, gde smo se našli, šta nas je zateklo. Dok se nije javio jedan, što bi se reklo, predstavnik skandinavske jedne zemlje, ambasador, neki Šveđanin. I on kaže ovako... Direktno pita premijerku te zemlje nad brdovitom Balkanu, iz ove vaše diskusije ja sam shvatio da je KRIK jedna kriminalna organizacija. Ona onako klima glavom kao. Tajkunsko-kriminalna i kako kaže ono, koljačka i da ne nabravamo sve šta je rekla. A on kaže, dobro, to znači da vlada moje zemlje troši pare poreskih obveznika Švedske da se finansira jedna kriminalna organizacija na Balkanu. S obzirom da je KRIK verovatno dobio neke projekte od švedske vlade. Mislim, do te mere oni tako to napadaju. Dobro, onda je ona rekla, ma dobro, nije to, oni su to onako, oni samo pišu laži i lažu i ovakvi su i onakvi su, eto, pisali su o nekom mom imanju na ostrvu Krk, a to nije moje, to je od mog sestrića, bratanca, koga već, pa eto, sad ona ima problem u familiji da objasni čija je to imovina. Tako da, šta hoću da kažem, znači koliko god su oni bili uporni da nas vrate u tu radnu grupu, mi smo ostali uporni da se tamo ne vraćamo. Jer zaista nema smisla, jer sve što se posle toga dešavalo, bilo je sve gore i gore. I sve je sa gore išlo na još lošije. I evo nas sada u situaciji kada se radi izmena zakona o javnom informisanju i medijima, i to bi trebalo na osnovu onoga što je zacrtano u medijskoj strategiji. To je deo, u stvari nastavak medijske strategije, da se sada rade ili izmene i dopune medijskih zakona ili potpuno novi zakone ako ne mogu izmenama i dopunama da se poprave. Mada u suštini zakoni su nam dobri, samo što se ne primenjuje, to smo 1000 puta rekli. Znači, jedan od ovih medijskih zakona, kao i mnogi drugih zakona proevropskih, ako tako kažem, u Srbiji su dobri, samo ih treba primenjivati. E, i šta sad imamo? Imamo takvu opstrukciju u toj radnoj grupi, takav napad, na mnoga rešenja koja nisu uspjeli svojevremeno razne GONG organizacije, već ti pro-UNS-ovi kom-netovi ili kako se zovu ta udruženja osnovana samo da bi konkurisala za pare. Dakle, da kad to nisu uspjeli kroz medijsku strategiju da proguraju neke svoje stave, sad bi to oni da proguraju kroz izmene i dopune zakona.
pa hoće da se ukine, da se savet za štampu ne prizna kao samo regulatorno telo, pa hoće da se država vrati u vlasništvo u medijima, koliko sam čuo posle ovog poslednjeg ili preposlednjeg sastanka, bio je predlog da može država da bude, ali ne većinski vlasnik, nego nešto do 49%. Što bi se reklo i 1%, mada ne znam koji interes države bude 1% vlasnik nečega u medijima. Ne znam šta bi država time dobila, ali verovatno, znači, čak i na to idu da se, ako se ne veram, i ovi ljudi iz OEPS-a koji prate postupak i to kako radi radna grupa, pitali, pa dobro, čekajte, dajte vi sad nama prvu informaciju, vi to hoćete da poništite ono što je medijska strana, što je vlada usvojila, što je postao zvaničan državni dokument. I sličnih nekih primjera ima. A ako smo zapeli oko ovoga, kako se zove, finansiranja, konkursom sufinansiranja medijskih projekata od javnog interesa. Znači, mi u Srbiji nemamo, i ja mislim da se i NUNS i UNS najviše oko toga, ako se i oko čega slažu, slažu se oko toga da ne treba definisati sad ko je novinar u Srbiji, ko nije. To će njih dvojica malo bolje da objasne nego ja. A sad zamislite, tamo nam u zakonu stoji i u konkursnoj dokumentaciji da ocenu podnetih projekata radi komisija sastavljena od medijskih stručnjaka. A mi ne znamo ko su novinari u Srbiji, a kako ćemo onda znati ko su medijski stručnjaci? Pa je sad Veličković iz Promusa na jednom od tih sastanaka radne grupe predložio da se izmeni u zakonu da stoji sastavljeno ne od medijskih stručnjaka, nego od medijskih stručnjaka za ocenu medijskih projekata. Ne od svih medijskih stručnjaka, nego samo oni koji su stručnjaci za ocenu medijskih projekata. E, ajde da vidimo ko su ti medijski stručnjaci. Ajde da vidimo ko je to. Dakle, većinski deo komisije mora da bude imenovan od predloga medijskih, relevantnih medijskih udruženja. To relevantno medijsko udruženje se svodi na udruženje koje je osnovano da je starije od 3 godine. Znači, i dalje nema, to je to. To je relevantno medijsko udruženje. I onda, ajde, formira se ta komisija, a ako je 5 članova, znači 3 mora biti na predlog novinarskih i medijskih udruženja, a 2 iz reda medijskih stručnjaka koji se sami predlažu. Oni sami tvrde da su medijski. I pazite, nema ni jednog kriterijuma poznatog po kome onaj koji je raspisao konkurs, počeo od ministarstva pa do neke lokalne samouprave, po kom kriterijumu se onda bira među tim predloženim medijskim, nazovi medijskim stručnicima, koje je stvarno, mislim, po kom kriterijumu ste izabrali da bude Janko, a da ne bude Marko? Da li je to bilo jasno kada je usvajan taj zakon? Da li se neko bavio? Pa nije, i tada je to bilo, mislim, postavljeno pitanje, ali su nam govorili, ne znate vi to, vi niste pravnice, pa vi ne možete to. Ja se sjećam te debate iz Novog Pazara, kad smo svojevremeno o tome debatovali. I samo da završim s ovim oko medijskih stručnjaka, ako dozvoliš. Znači, logično bi bilo da najveći broj medijskih stručnjaka živi u sredini u kojoj ima najveći broj medija, je li tako? Znači, to bi trebao da bude neki Beograd, Novi Sad, tu nije tamo gde su i univerziteti, gde su mediji, gde su ljudi koji su svojom strukom i nekom radnom biografijom vezani za medije. E, ali nije tako. Najveći broj medijskih stručnjaka živi na jugu Srbije. Znači, od Niša ka Vranju, znači, najviše, kad gledate sastav ovih komisija koje se po lokalnim samoupravama, od ministarstva, pokrajinskog, kako god hoćete, znači, najveći broj medijskih stručnjaka koncentrisan je od Niša do Vranja. Onda ima, nije, evo greške. Znači, ima jedan medij, i to baš u Vranju, koji ima najveći broj medijskih stručnjaka. Iz tog medija dolazi najveći broj medijskih stručnjaka u komisije. I to vam je televizija Vranje. Znači, tamo gde je Zuja direktor, on ima najkvalifikovaniji kadar u svojoj redakciji. Najveći broj medijskih stručnjaka je televizija Vranje. Međutim, Niš je ipak bolji. Jer vi ovde u Nišu, ako gledamo na mikro planu, imate porodicu koja ima najveći broj medijskih stručnjaka. Imate tatu i sina iz porodice Miljković, koji su članovi što kod ministarstva, što u pojedinim lokalnim samoupravama iz godinu u godinu na svakom konkursu. Ja do duše nisam video ni sina ni tatu ova 2 dana ovde, a voleo bih da ih vidim. Tatu sam video poslednji put u Leskovcu pre 2 meseca kada je bio konkurs tamo i onda smo sticajem okolnosti bili zajedno u komisiji.
I onda je on zapao iz petnih žila da tamo jedan lokalni radio i lokalna novina ne dobiju ovaj, kako se zove, da njihovi projekti ne mogu da prođu. Pitao sam ga zašto. Evo, ja ne razumem ovaj projekat za radio. Ja sam rekao, izvini, ja ga razumem, ali mislim, ali kakav je to kriterijum? Ako ti ne razumeš projekat, to ne znači da ne treba taj projekat da bude podržan. Ne može biti to, ja ne razumem projekat. Može biti, projekat nije održiv, projekat nije dobro tamo napravljen budžet, obuhvatio neke strukturu troškova koji ne mogu da budu. Pošto gospodin Miković nije tu da ne preteramo, nema priliku da vam odgovori. Dobro, ja ne treba meni ništa da odgovara. Meni je sve jasno, da ne treba ništa da odgovara. Ja sam bio zadovoljan što sam upoznao tog medijskog stručnjaka. Tako da, hoću da kažem, dok ne rešimo ko su medijski stručnjaci i kako će te komisije da budu sastavljene, ko je taj koji odlučuje o tim projektima, mi ćemo imati partijski sastavljene ove komisije. Ja da vam ne pričam o skandalu koji je bio ove godine na konkursu ministarstva, na konkursu za kulturu. I kako je projekat NDNV-a nije prošao. A sa druge strane, nije sedeo medijski stručnjak iz Niša, nego je sedela profesorka univerziteta iz Novog Sada. Ja takve, kako da vam kažem, stavove tipa, to je fašističko udruženje, ja neću tamo da, tamo taj, da ne pominjem sad ime koga je kvalifikovala. A znate kako smo odlučivali? Tako što ona okrene telefon i pre svakog, ovaj može da prođe, onaj ne može da prođe, mislim. Ili onda kao, ovi su se pomirili, dobri su sad sa gradonačelnikom, dobit će oni i na gradskom konkursu. Pa se ona već zna, konkurs u Novom Sadu još nije raspisan, ona već zna da će ta redakcija da dobije. To se zove medijski stručnjak. To vam je medijski stručnjak sa diplomom. Mislim da imamo i pitanje iz publike, zamolit ću nekoga samo da mikrofon. Hvala. Dragan Kreber, govorim isključivo o ulozi građanina Srbije, novinara još uvek koje kako aktivnog i člana UNS-a i NUNS-a. A informacije ću reći tačno, dakle imam. Dakle, slažem se sa svime što ste rekli, zabavilo mi je i duhovito je, ali to je delić istine i ignorišući ili možda ne znajući druge aspekte te istine, dovodite javnost u zabludu, a bojim se da i sami verujete u nju. Naime, sada je lako, mi imamo previše naknadne pameti oko svega. Govorim sad i konkretno oko projektnog sufinansiranja. Vaša udruženja ili naša, pošto sam član nekih od njih, plus ANEM koji ne postoji praktično, su bila medijska koalicija koja je izdejstvovala uz podršku donatora i međunarodne zajednice donošenje zaista poboljšanog seta medijskih zakona avgusta 2014. I u te zakone su ugrađene razne, sasvim konstruktivne stvari koje su vama išle na ruku da poboljšavate medijsku situaciju. U odnosu na ta takozvana fantomska udruženja, čak je ugrađeno da imate 3 godine startne prednosti. Da udruženja moraju da postoje bar 3 godine. Nažalost, razjedinjenost, nesloga i nekoordinacija tih 5 ili 6 udruženja, ako računamo i asocijaciju medija, dovelo je do vrlo slabih rezultata na konkursima za sufinansiranje projekata. Iako su donatori, tu sam već sedeo u Fondaciji za otvoreno društvo, nudili finansijsku i svaku drugu pomoć da napravite pul medijskih eksperata, vi to niste uradili, nego ste svako svoje predlagali i to vrlo nejasnim logikama i oko 10% konkursa te prve godine su srušili vaši uslovno protivnici zbog sukoba interesa. Naprimer, da budem potpuno jasan, na konkursu u gradu Požarevcu, gde tadašnji predsednik ANEM-a ima cenjenu i uspešnu radiostanicu i sigurno će konkurisati, ANEM kandiduje čoveka koji je bio zaposlen u ANEM-u. I naravno da se taj konkurs lako može srušiti. Takvih slučajeva je bilo puno. Ono što mene zabrinjava je što vi, kao ljudi koji ste se za to borili kao udruženja, i neki od vas i lično su učestvovali u tome, vrlo brzo napuštate tu borbu i odjednom se, kao da se odričete celog procesa, ja i sad mi sedimo, podsmevamo se i izdajemo analize toga kako se taj novac građana zloupotrebljava. Možda je ta borba zauvek izgubljena. Sad iz nekih od udruženja se čak čuju predlozi da se ukine projektno sufinansiranje. Na sličan način su manje više ta udruženja napravila Savet za štampu, koja je jedna od retkih svetlih tačaka u medijskoj situaciji u Srbiji, i onda su ga opet to kao outsourcovali smo, to sad ne moramo da se bavimo njime.
vrlo malo udruženja, ne govorim finansijski, nemaju uslove da donatori finansijski pomažu Savet za štampu, ali udruženja se ponašaju kao da sad Savet sam treba da radi od sebe, da rešava probleme koji su mnogo češće tužbe novinara protiv novinara, žalbe novinara protiv novinara i medija između sebe, a Savet je napravljen da brani građane od zloupotreba u medijima. Dakle, nemojte izbegavati svoju odgovornost. Na pitanje, takođe na jednom od sastanaka s donatorima u trećoj godini neuspešne primene tih zakonskih poboljšanja, šta ćete da radite kad ističu ove tri godine, pa će svi ti gongovi medijski, kvazi ekspertske organizacije početi da delegiraju svoje. Jedan koji sad nije prisutan ovde, predstavnik udruženja, je rekao tražit ćemo produženje još dve, tri godine da im se odloži učešće. Dakle, mislim da su udruženja velikim delom kriva. Naravno da ne možete, niste jači od izvršne vlasti ako ona želi da smulja te pare, ali je borba sramno ispuštena. I to ne može tako da se radi ako išta želite da postignete. Kao ni održanje Saveta za štampu, kao ni zaštita novinara. Udruženja sva izdaju saopštenje, pružaju pravnu pomoć, ali treba preživeti. Počela su i ubistva ponovo. Umesto da širimo front saveznika, udruženja govore, ne, vi ste humoristi, ne, ali ako se bore za slobodu izražavanja, onda treba da smo saveznici. Još ne znamo dovoljno u ovom slučaju u Sjenici šta je konkretno čovek uradio. Nije pitanje da li je on novinar, nego se on bavio lokalnim informisanjem. Možda je čak prekršio neke profesionalne kriterijume tim objavama, postovima oko kojih je izbila svađa. Ali treba da ga štitimo, jer medijske slobode ne postoje radi medija, nego radi informisanja građana. Ne završava se priča s novinarima i medijima, nego oni treba da imaju sve uslove i medijske slobode da bi mogli da informišu građane. I poslednje, samo da kažem, zašto smatram da su sva, pre svega, novinarska udruženja neefikasna. Slabo se radi sa članstvom. Neke stvari se rade, neke beneficije za članstvo postoje, ali udruženje koje počiva na članovima pojedincima, bilo koje struke, po bilo kojoj osnovi, ako ne može efikasno da okupi članstvo, da se fizički pokaže na protestu, znači da nema tu stvarnu moć sa svojim članstvom. Cifre, brojke, brojevi članova su naduvani, operiše se hiljadama, a na godišnje skupštine dođe u jednom slučaju jedva 100, u drugom par stotina, dakle čak je i to nelegitimno ako ćemo da se posvetimo tim brojevima jako velikim. S druge strane, na ključnim momentima mi ne možemo da skupimo 50 kolega u Beogradu gde ih najviše živi fizički, da pokažu fizički svojim prisustvom i stavom da nešto dopuštaju ili ne dopuštaju. Kako očekujete podršku građana koji sve češće širom Srbije zbog svega, zbog 5 metara kanalizacije koje ne radi ili zbog Rio Tinta izlaze i fizički pokazuju šta hoće i šta ne dopuštaju, a novinari nisu to u stanju da urade? Oprostite, želite da odgovorite? Sam uključena, je li tako? Prihvatam kritike, lepo je kad se otvori dijalog, naravno, da razgovaramo. Ja sam svestan da je u radu mog udruženja bilo propusta, da smo u nekim godinama bili neaktivni, da smo negde grešili. Mislim da moguće je to zbog aktuelne situacije, sve veći pritisak koji dovode do zbližavanja ljudi, da smo zbog toga nešto vidljiviji i aktivniji sada, a da to nije zasluga naše bolje organizacije, no to će se sve ceniti. Ja mislim da u tom trenutku to je ono kao i problem i sa demokratijom. Ona nije napravljena za ovakve ljude koji jedino u glavi imaju kako da je obesmisle, kako da je zloupotrebe. Tako da se demokratija teško brani od tipova kakve danas imamo na sceni i kakve smo imali u istoriji, političkoj istoriji Evrope. Tako i mi nismo mogli da projektujemo da će se to izroditi u ovako skaradno ignorisanje zakona, etike i svega postojećeg. Mislim da je u pravu Dragan da smo u početku i mi grešili sa članovima komisija, to se slažem.
mi poslednjih godina zaista najmanje imamo, iz NUNS-a najmanje šaljemo ovih novinara. Ako si novinar, ne znači da si i sposoban da oceniš neki projekat. Mnogi novinari nikad nisu ni napisali ni jedan projekat, niti su bili involvirani u te procese. Tako da smo mi ove godine u ministarstvu, gde su nam prošli kandidati, moram da pomenem da smo mi prošle godine imali 5 članova u celoj Srbiji, UNS nešto više, znači dva najreprezentativnija udruženja, ovo ostalo je sve bilo pokriveno sa ovim udruženjima koje su dobile pravo posle 3 godine, koje su osnovane tamo nekih 2013. 14. I počeli da delegiraju svoje i u stvari da zauzimaju sva mesta. Mi smo zaista to i na izvršnom odboru uočili da ne smemo da dozvolimo da budemo isto predmet kritika. Imali smo i ovde sa juga neki pritužbi na neke naše članove koji su bili članovi komisije i koji su napravili propuste. Tu se slažem, ali se, kažem, trudimo da popravljamo i da zaista nametnemo taj princip i drugima, a to je da biramo ljude za koje svi imamo konsenzus da su medijski stručnjaci, takvih ljudi ima u celoj Srbiji, da biramo novinare koji su već radili sa projektima, koji su nezavisni pre svega, koji su nezavisne ličnosti, koji mogu da trpe, da istrpe pritisak i da ne podležu pritisku. I da sa takvim ljudima popunjavamo komisije. Ja se nadam da će to i sa ovakvim zakonom može da se uradi. Jer kada vam neko iz tih GONG organizacija, znači imate 3-4 čoveka u Vojvodini, Bečeka, onog iz Bečeja, Vladana Stefanovića i Vladimira Jovanovića iz Srbobrana, koji su skoro svim komisijama po Vojvodini, mislim... To ne znam šta je naša krivica, šta smo mi mogli tu drugo da uradimo. Naši predlozi, ove i prošle godine smo, jer bilo je tih perioda šta više i da šaljamo predloge kada, kao što mnogi imaju sada dilemu, ja sam prestao da podnosim projekte u Kikindi za Kikinske i to hoće za inat, a mnogi su odustali od toga. Tako smo i u nekom trenutku i predstavljaju da šaljemo neke predloge, zato što to ostane, ja mislim da ne otvore naš mail ili pismo gde mi predlažemo nekoga, da jednostavno oni već unapred imaju ko će biti u komisijama, a ti koji su u komisijama već unapred imaju spisak ko će koliko dobiti, već unapred imaju ispisane ove obrazloženja, pošto su to jedna 4-5 rečenica iz zakona koje se vrte u krug, znači, ovaj projekat ispunjava javni interes zbog javni interes u pogledu nacionalnih manjina, bla, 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 kako to već ide. Znači, ja nisam vidio u poslednje, u Kikindi, barem što najviše pratim, ni jedno obrazloženje koje ima dve smislene rečenice, sem tih, kako se zove, ponovljenih rečenica. Čak i kada odbijate nekog, nema ni normalnog obrazloženja. Zašto taj projekat nije prošao? To je, zbog toga je bilo neko vreme smisla i mi smo kao da ostane trag, a i da dobijemo od njih šta je ono, šta tu ne valja. Međutim, to sve izgubilo smisla, slažem se, kažem da udruženja mogu bolje. Ja mislim da poslednjih godina smo, bar što se NUNS-a tiče, pokušali smo na sve načine da nađemo najviše, koliko god možemo, zajednički imenitelja sa UNS-om. Imamo taj savjet za štampu koji uz mnoge isto manjkavosti ipak funkcioniše, etablirao se i zaista moguće da uđe i u zakonska rešenja kao jedini savjet za štampu i primer je kako možemo da i elektronske medije kontrolišemo isto nekim samoregulatornim telom, a ne ovim koji popunjavaju ljudi koje biraju političari. I mislim da i ova koalicija za slobodu medija je isto pokazatelj da smo se trgli, da želimo da radimo, da gledamo napred i da ne idemo, da nas ne vozaju oni sa svojim temama, nego da mi namećemo temelj, da što rekao Stevan, da namećemo rešenja, da nudimo rešenja i da na taj način i građani i javnost vide da zaista se ozbiljno bavimo tim poslom, barim sada. Gospodine Brajeviću, želite da odgovorite na kritike? Dosta ima istine u tome što je rekao Dragan, da smo mi propustili grdno vreme da neke stvari, da kažemo, kvalitetno predložimo sada kad se rade medijski zakoni. Ja sam baš u toga insistirao pre par nedelja da mi
imamo neku koordinaciju bez obzira na naše predstavnike koji su u grupi za pisanje zakona. To je jedna grupa od 34 ljudi, znate, to je samo po sebi vrlo neefikasno, inkluzivno, jeli, zastupljeni su svi, ali to ne može da obezbedi kvalitetan rad, obavezan je konsenzus i mi ćemo imati zaista problema da dođemo do nekih rešenja. Ali je, s druge strane, vrlo važno, evo, ja u ime UNS-a moram da kažem, UNS nije podržao set medijskih zakona iz 2014. godine zbog tri stvari. Jedna je, nema donjeg praga za finansiranje medija iz budžeta, drugo, nema obaveznosti pod pretnjom kazne raspisivanja konkursa i nema rokova do kada te konkurse lokalne samouprave i pokrajine Republika treba da raspišu. I to su slabe tačke tog zakona, tih zakona, odnosno tog zakona o javnom informisanju i medijima, i mi ga nismo podržali. Nakon toga jeste, bila je dilema, novinarska profesija je nelicencirana, sada je diskusija o tome hoćemo li u zakonu uvesti definiciju novinara. Prethodno rukovodstvo UNS-a smatra da to ne treba raditi. Ja u svoje ime mogu da vam kažem ono što sam govorio i u radnoj grupi za medijsku strategiju. Sve na ovom svetu se može definisati. Dakle, može se naći gomila reči koja će objasniti jednu profesiju, pojavu, fenomen. I to ne treba da bude sporno. Sporno je šta će da sadrži ta definicija. A ako se ovako rekao, mi definišemo profesiju novinarsku, onda mora u prvom stavu da piše da je to nelicencirana profesija. I tačka. I ta nam je važna polazna osnova da ona nije licencirana i onda sve posle možemo nabrajati šta je to što radi novinar. Nije to nebitno iz prostog razloga što, eto, nekad su ljudi, nekad ljudi zovu nas recimo tužioci, se razni tipovi problematične uračunljivosti predstavljaju kao novinari i čine problem u nekim lokalnim zajednicama. Dakle, to jeste, situacije su razne i mi bi na neki način morali možda, eto, olakšati nekome posao time što bi definisali novinarsku profesiju, ali ne bi to ništa bitno pomoglo. Mi, s druge strane, smo u problemu kako bi definisali medijske eksperte. I to je problem. A drugo, ajde, iako ih ne bi lako definisali, mogli bi da ih barem proizvedemo, o tome se sa Draganom slažem, ali tu je naravno onda potreban konsensus koji nam takođe nedostaje u mnogim situacijama, a on otprilike treba da odgovori na pitanje ko je novinar, a mi nećemo da novinar bude licenciran, ko je medijski stručnjak, a mi opet nećemo da bude ni medijski stručnjak licenciran, iz prostog razloga što bi, eto, našli bi se ljudi pod obezbeđenjem neke vlasti koji bi bili definisani kao medijski eksperti i onda bi imali zakovanu možda jednu još goru situaciju od ove. Ono što nama nedostaje jeste veći stepen poverenja u medijskoj zajednici i među novinarskim i medijskim udruženjima, barem kod onih koji stvari gledaju na sličan kritički način u odnosu na našu stvarnost. Dakle, mora biti polazna osnova kritički odnos prema stanju u kojem se nalazi naš medijski sistem. I to je ono na čemu moramo da radimo, jer to više nije samo pitanje opstanka medija, to je uopšte pitanje opstanka pozicije građanina u društvu i njihovih prava na slobodu izražavanja, na slobodu mišljenja i na donošenje odluka u jednom društvu koje bi bilo u interesu zajednice. Prema tome, mi imamo mnogo razloga da budemo zabrinuti. Vi, pretpostavljam i da znate, mi smo imali pred 2,5 meseca izbornu skupštinu gde je takođe bio pokušaj neprijateljskog preuzimanja udruženja. Znači da postoji interes. Da postoji interes u društvu da novinarsko udruženje koja po istraživanju, mislim da je to često radi, u stvari godinama radio AIREX, pokazuju jedan paradoks, a to je da je indeks održljivosti medijskih udruženja veći nego indeks održljivosti medija. Dakle, mediji propadaju, a udruženja opstaju. E sad, taj paradoks govori u prilog tome da su udruženja ipak vitalna, da se samo finansiraju. Evo, ja mogu vam kažem da kod nas jedan čovek non stop radi medijske konkurse po celoj Srbiji, dakle, to prati i unosi u bazu finansiranje medija, dakle, to je posao koji ne radi država, to radimo mi o svom trošku, potpuno o svom trošku, i da medijska koalicija i dan danas postoji, kakva takva, ali postoji,
i ona koja je izašla iz nekog zajedničkog projekta možda iz 2014. godine. Dakle, mi 5 godina od tada i dalje imamo svojih svako po 30, neko više manje opština i gradova, obaveštavamo druga udruženja o raspisanom konkursu, pošto mi to sve pratimo i dalje i unosimo u bazu podataka, obaveštavamo, delegiramo, ali naravno iz godine u godinu su sve manje uspeha, jer to je onaj opet paradoks, a to je da jedan zakon, koliko god da imao nedostataka, predstavlja neko novo rešenje koje omogućava nekakvu promenu u sistemu, iz godine u godinu bude sve više obesmišljen kroz, rekao bih, razvoj sistema zloupotrebe zakona. Eto, tu su problemi i zato smo mi sada na ozbiljnoj raskrsnici. Dakle, mi sad moramo da budemo vrlo solidarni u tome da ne prihvatimo neka rešenja koja nam se eventualno ponude i da to bude, da podvučemo neku liniju koja bi nam bila značajna. Neka UNS-u, neka NUNS-u, neka nekom trećem udruženju, ali ispod kojeg prag da formiramo, ispod kojeg ne bi išli u podršci promeni medijskih zakona i uopšte ponašanja vlasti prema novinarima i medijima. Hvala vam. Ističe nam polako vreme, ali volela bih da dam priliku i gospodinu Petkoviću na samom kraju. Petko. Aha. U redu. Dragan Kocić, izvršni direktor još mnogo toga, City Smart. Ovo što je Stojan Marković pričao malo čast, po meni nije ni malo za podsmeh, kao što je Dragan konstatovao, nego je tužno i strašno. I mislim da je vrlo realna slika sa terena iz prve ruke. I sam sam bio u istoj koži i učestvovao u radu sličnih komisija i zbog svega što je Stojan ispričao sam rešio da iz te priče izađem i da više nikad ne učestvujem u tom đavoljem poslu. Mislim da iz cele te priče treba izvući jednu pouku, a to je da mi ovde imamo posla sa ozbiljnim kriminalcima i da se ceo proces projektnog finansiranja pretvori u jedan ozbiljan kriminal, gde grupa ljudi je preuzela, zapravo napravila jednu svoju mrežu gde prebacuje novac iz džepa u džep po sistemu ja tebi ti meni i to svi vidimo, ali pri tome zatvaramo oči. Ja recimo konkretno za gospodina Brajevića imam pitanje šta medijska zajednica ima konkretno od te knjige utisaka u kojoj se beleže podaci o tome ko je koliko dobio novca. I za gospodina Bodružića imam pitanje šta medijska zajednica ima od pisanja nekakvih saopštenja i od toga što se nekakvim friendly nastupom šalju prijateljske poruke tamo gde ih niko neće čuti. Znači, prosto smatram da na kriminal treba odgovoriti onako kako se zapravo radi sa kriminalcima. Sada, da li smo mi svi ovde nesposobni da stanemo na tu liniju i da preduzmemo neke konkretne korake da bi se ovo sprečilo, ali onda nemojte da pojedince čudi zašto mnogi od nas kažu bolje ukinite taj 1-2% nego da se ovaj proces nastavi ovakav kakav jeste. Jer mi očigledno smo nemi svedoci toga da raznorazni ljudi iz Vranja, Niša, s juga Srbije i iz Vojvodine kroje tu mrežu, prebacuju s tačke A na tačku B ogromna sredstva, evo kao što je moderatorka i u jednom trenutku rekla, svedoci smo ovde u Nišu da se možda najveći budžet iz godinu u godinu odvaja za projektno finansiranje, a od toga niko nema ništa osim par porodica i svi to dobro znamo i opet svi zatvaramo oči i niko na to ne reaguje. Mi ovde imamo raznorazne proteste iz ekologije, iz zoo sveta, iz ne znam čega već ne, gde se prosto analiziraju konkursi raznorazni i mislim da svi to rade mnogo bolje nego mi koji pripadamo medijskoj zajednici.
Zapravo, mi smo ovde nemi posmatrači. Gledamo iz godine u godinu šta se radi i niko ništa ne preduzima. Pišemo knjige, okrećemo stranice, serviramo utiske i kandidujemo svoje kandidate za koje unapred znamo da neće biti primljeni u komisiji. Hvala. Samo da kažem za baze podataka, jako je bitno, a to valjda će se u budućnosti dešavati u vezi sa konkursnim sufinansiranjem, ne samo baza podataka ko je koliko dobio, to je ono što je glavni problem, mi nemamo bazu projekata, da se oni ne bi izvlačili i zloupotrebljavali na drugom kraju Srbije, i nemamo bazu tih izveštaja finansijskih i narativnih koji su obavezni. I to je jedan od problema za naš, za naš rad. Ne možemo da dođemo do informacija, ne mogu da dođu novinske redakcije, ne mogu da dođu i udruženja. I ja sam svestan toga da je ovo, kao što kažeš, zaista jedan sada već otvoreni kriminal i da u mnogim aspektima vlast šalje tu poruku da oni jednostavno sa nama nekad pričaju zbog tih malih uslovljavanja, odnosno dodvoravanja ili uslovljavanja Evropljana, oni se dodvoravaju i ta 2-3 dana možda nas nešto kontaktiraju, a da zaista stvarne želje i namere da oni poprave sebe, da poprave situaciju, nema. I to je stalna dilema, šta da radimo? Jesmo izašli iz radne grupe, zalepljena nam je etiketa da smo bojkotaši, krenula je kampanja, znači Stojan je samo deo ispričao sastanaka sa međunarodnim akterima. Ja sam tada izneo jednu i sada govorim, nije tako za javnost, ali sad ću je reći, tako se osjećam, znači da osjećam jedan dobar deo međunarodne zajednice koja radi u Beogradu da se ponaša kao holandski bataljon u Umprofora, u Srebrenici, koji je govorio ljudima, mi smo tu, zaštitit ćemo vas, nemojte, bit će sve okej, doće avioni da se spase, međutim, desio se pogrom. Tako i nama govore sada predstavnici ambasada, međunarodne zajednice, međunarodne organizacije, da će to moramo da budemo u dijalogu, da je ta izmene zakona moraju da bude inkluzivne, da smo mi važni tu, da učestvujemo. Kod mnogih ljudi to onda izazove, neću reći strah, ali zebnju da će zbog odbijanja nekog saveta ili preporuke iz strane ambasade ili donatora, jednostavno biti i sa tog spiska skinut. Znači, to je problem kako tu, da li tu onda, ako rešimo da prekidamo razgovore sa svima, trebalo bi onda i sa njima da prekinemo. I to je velika dilema. Mi pokušavamo, ja znam da je to sada za mnoge koji su pretrpeli svašta ovih godina proteklih i u prošlosti, da to izgleda mekano, da je to ponižavanje za nas ako pristajemo na razgovore. Ali s druge strane, jedan dobar deo isto naše zajednice, kolega, non stop ponavlja da mi moramo da budemo unutra da bi videli šta nam spremaju, pa ćemo lako izaći. I to je stalna dilema, šta raditi i kako se postaviti u takvoj situaciji, naročito kod udruženja koja su koliko god fingirali, ali jedni i drugi imamo dosta članova, to je ono problem kako uskladiti sve to, jer su različita mišljenja. Mi kad smo imali sada na našoj poslednjoj skupštini koja je bila online, tačno se podelilo na pola. Znači, to su sve ljudi, bilo je nas, evo i Dragan, 70, nemam pojma, 60, koliko je do kraja se uključilo, i tačno je po pola, i to su glavno sve ljudi za koje ne možete reći da su podržavaoci ove vlasti ili bilo koje druge, nego zaista ljudi od imena i prezimena novinarskog. Tako da smo i tada imali za malo glasova više ljudi koji su bili za to da mi ostajemo u tim nekim telima, da izađemo samo u krajnjoj nuždi, a da istovremeno budemo kritički prema vlasti, ali da ne odustajemo od tog dijaloga i kompromisa i da uvažimo te preporuke koje nam dolaze od stranaca. Sada, kažem,
ja sam i poznat kao neko ko je radikalan bio u svojim novinarskim i stavovima i radu i znate već. Ovo je sad druga pozicija, ja sam predsednik hiljade nešto novinara koji plaćaju članarinu, koji imaju različite stavove po nekim pitanjima i moram to da uvažim, da slušam sve njih i zato spuštam loptu, pokušavam da nađem tu neko među nama prvo kompromisa, onda posle kompromisa sa drugim udruženjima, pa sa širom zajednicom, pa da nađemo nešto. Znači, zaista je to dilema koja nas svaki dan muči. Kako sa, to je ono što sam neko zemljaka, kako da razgovaram sa čovekom koji te ne poštuje, koji te vređa i koji želi zaista ne da nestaneš sa medijske scene, nego da uopšte nestaneš. Ja mislim da je njihov cilj da nas oteraju iz zemlje, samo da ne radimo kao novine, da nas uopšte nema ovde, da im nismo pred očima više. Nemam pravi odgovor. Samo ako dozvolite, to što zovete knjigu utisaka, dakle, bazu finansiranja medija, tu nisu samo podaci o tome ko je koliko dobio novca, a to nije nebitno, nego i ko je u svim tim komisijama bio, koji su konkursi poništeni i mnogo tih drugih detalja na osnovu kojih mi pišemo tekstove. To su uvek bili analitički tekstovi koji su, rekao bih, u potpunosti demontirali. Mi možemo da znamo iz ličnog iskustva kako stvari teku, ali kad vi to objasnite na praktičnom primjeru gde je bilo u 15. 16. 17. godine slučajeva gde dobiju 5 miliona dinara, na primjer, u Smederevu i ugase produkciju. Pazite, potpuno ugase, ne postoji. Uzela pare, ne postoji. Dakle, to su stvari za... Ne, niko ne snosi, ali pazite, bio je slučaj gde je predsednica, eto, gradonačelnica Smedereva čak tražila iz nekih opet svojih političkih razloga da pravobranilištvo traži novac nazad, ali da se vlasnik te televizije i produkcije odbranio pred sudom time da ga ona ne zove na konferencije za štampu. Pa pošto ona njega ne zove na konferencije za štampu jer su u nekom sukobu, on onda nije mogao da proizvede medijski sadržaj pa je uzeo te pare zahvaljujući tome što ona njega nije zvala na konferencije za štampu. Onda vidite, dakle, tu potpuno razmontiran sistem i pravosudni, i politički, i medijski, i svaki. Naš je posao da ukazujemo na sve te tačke gde su pare poreskih obveznika i naš je posao da razgovaramo ne samo sa kolegama koje zastupamo. Mi zastupamo verovatno više od pola novinara i jednog dela medijskih radnika u Srbiji koji mogu da budu članovi udruženja. I mi zastupamo, dakle, njihove interese. Mi moramo da se borimo da oni makar kapu moru dobiju iz tih projekata kako bi imamo kakvu takvu egzistenciju obezbedili, ali mi moramo da se borimo i za pravo građana na slobodno i informisanje. I to mora da bude naš jednako vredan zadatak, a to je da iskrećemo stalno pažnju na to gde su njihove pare otišle. I za kakav kvalitet medijskog sadržaja. Nisu ljudi toliko glupi da ne razumeju ako se daje novac jednim te istima, ako ti jedni te isti ne proizvode kvalitetan medijski sadržaj koji bi bio potreban za jednu zajednicu, onda je to stvar. Pa dobro, ako nije većina ljudi toga svesna, posao medija jeste i da budi svest kod ljudi ili da budi osjećaj da su prevareni, barem kad je u pitanju njihov novac. Ja ne znam, pa dobro, dakle mi smo deo tog društva koje mora da postavlja pitanja zbog svoje budućnosti, a ne samo zbog nekog zakona i zbog nečijih prava. A ako se definitivno, dakle, razočaramo u narod i građane od kojih dolazimo, onda mislim da nemamo nikakvu nadu. I ja se, eto, ne bi pomirio sa tom vrstom skepticizma. Mi jednostavno idemo nekim sporim korakom, nekad jedan napred, dva nazad, ili obrnuto dva napred, jedan nazad, ali stvari nisu dobre i to je ono što ne valja i to je ono što one spokojava, ali pravo da vam kažem, ja sam u životu uvek donosio ovo što je rekao Željko, relativno radikalne odluke, ali uvek kad je moja koža lična u pitanju. Kad je u pitanju odgovornost prema drugima, mislim da je odgovornije učestvovati nego ne učestvovati. Eto, tu je moj stav. To je moj stav. Hvala. Samo, mislim, meni je stvarno drago da je ova debata dobila i taj kritički ton i mislim da sve to stoji.
ali nisam siguran da zadatak ima rešenje ili makar da ga ja znam. Ja sam Željku rekao pre 7-8 meseci, ajde kao više ta saopštenja da se manemo toga, jer ja kad u vestima čujem da je neko izdao saopštenje, meni se malo mozak ugasi, moram da priznam. Rekao sam mu, hajde, sledeća stvar neka velika kad se desi, blokiramo Brankov most, ali onda smo... Dolazimo do sledećeg pitanja. To je, kad god su u proteklih 5-6 godina bili neki novinarski protesti, ja poznajem sve ljude na tim protestima. Znači, to je, ako tu dođe 60 ljudi, ja svih 60 znam, 30 bi zvao na žurku, to je ozbiljan problem. I gde je zajednica failovala, pa nismo uspeli da građanima objasnimo da to nije naš problem, nego da je njihov problem, to treba neka analiza da se radi. To, mislim, na kraju, taksisti i malinari, kad imaju neki problem, ne napišu ljuto saopštenje, nego izađu, blokiraju ulicu, nešto, Bibarsku, nešto, pa se nešto desi. Kako to da mediji nisu uspeli, a mediji informišu građani, a nisu uspeli da ih informišu da smo svi u problemu, da su građani u problemu? Ja odgovor na to pitanje i dalje nemam. Ali hvala na kritikama, mislim da sve stoji. Da li još neko iz publike želi nešto da doda? Za kraj bih voljela da, pošto smo već najavili... Aha. Jeste, da, hvala vam, voljela bih da... Hvala. Ja zaista nemam šta puno da dodam na sve ovo što su kolege rekle. Mi zaista smo kao udruženje non stop u prilici da učestvujemo u nekakvim procesima koji su fingiranje demokratije. Vi unapred vidite u kom pravcu to ide, ali eto, ajde, probate da budete konstruktivni, da date svoj doprinos i vidite da je to samo fingiranje inkluzije za međunarodnu zajednicu. Nažalost, definitivno udruženja mogu bolje i trebaju bolje. Ja bih zaista želeo da čujem možda neki predlog šta, možda bi neko imao nešto da doda, nešto pametno da kaže, da doda šta misli da možemo bolje, a da je realno ili ostvarivo. Hvala. Super je ova cela diskusija i uopšte sve ovo što se ovih dana dešava je znak da ima nade. Znači, ova dva dana pokazuju da ima nade ipak za nas. Ja ću nešto reći, dakle, i upućeno je svim udruženjima. Jako je bitno, dakle, Željko prvo kao članica NUNS-a, ovo tebi se obraćam, da se spuste udruženja na lokalni nivo. Dakle, decentralizacija udruženja u pravom smislu te reči. Da se jačaju lokalne podružnice svih relevantnih reprezentativnih udruženja. Jer u tome je problem. Zato mi ne možemo da se nekako organizujemo, pa se desi zaista apsurd da na protestu u Nišu bude svojevremeno, kada je bilo novinari ne kleče 100 ljudi ili što god, a u Beogradu 20. Dakle, to je negde ta ključa. Ja znam da sva udruženja rade na tome. Znači, sad ovo nije kritika, kritike radi, ali zaista mora više da se radi. Moraju da se prave te lokalne podružnice, makar u velikim gradovima kojima gravitiraju manje gradovi. Dakle, jer prosto činjenično stanje je da mnogi novinari zaista pojma nemaju kada se nešto zbiva ovo, u Beogradu, a bilo bi izuzetno korisno, dakle, da se radi ta jedna takva vrsta mobilizacije, dakle, opšta mobilizacija. Da ne budu samo saopštenja, nego mobilizacija i jedna nova vrsta, više dosta evolucije naše, ajde, vreme je malo za neke medijske revolucije. To je ovako nešto što ja mislim i mislim godinama unazad. I ja mislim da postoji potencijal za to. I tačno je, dobar je put da se nalaze ti najmanji zajednički sadržavci između udruženja koji će da vezuju udruženja jedna za druge. Naravno da ne možemo da se složimo u vezi svega, ali prosto postoje tačno te neke crvene linije gde ćemo se svi složiti. To je crvena linija. I mnogo mi je krivo, pomenuo je neko, ti si Stojane pomenuo, kolegu Jovanovića kome je kuća gorela. Dakle, meni je to nekako bio trenutak kada je možda trebalo sve da stane. Jer to je bila ta crvena linija. Čoveku su kuću upali, na čoveka su pucali. Da smo tog trenutka, umjesto što smo se malo svi mislili, ko je taj Milan Jovanović? Je li on član UNSE ili NUNSE? Da li je član ANEM-a? Je li čuo neko za njega? Šta me briga da li je član ovog ili onoga? Čovek je objavio nešto i zbog toga mu je kuća upaljena. Tog trenutka je trebalo blokirati Stevane, Brankov most
i sve ostale mostove u ovoj zemlji i reći to je tačka i više se neće to dešavati. Dakle, ako se desi sledeća situacija tog tipa, ne daj Bože, a vidite da se dešavaju stvari, što ko je pomenuo isto stvar ovu koja se dogodila sada ovamo u Pazaru ili već gde je čovek, u Sjenici, da, izvini, gde je čovek ubijen. Dakle, te stvari zaista moraju da nam budu onaj okidač za akciju, za medijsku revoluciju. Dosta je bilo evolucije, evoluirali smo mi i nisam sigurna da smo se dobro razvili. Eto tako. Mislim, to je naša i namera i o tome pričamo dugo i mislim da i sastav sada, predsednik, ja sam iz Kikinde, novi predsednik KUNS-a iz Gračanice, pogledajte sastave upravnih odbora, dva udruženja, preovlađuju ljudi, kako kažu, iz unutrašnjosti. Tako da tu se nešto pomera, mi smo imali zaista već gotov plan i neku podršku donatora, to smo konačno da se na to bacimo, da obiđemo 20 gradova, tačno pred koronu i mislim da ćemo sada, ako se ovo sve razvija u boljem pravcu, da ćemo krenuti to, moramo neke poverenike da promenimo, da oživimo i tu razmišljamo da zaista neke stvari treba da napravimo barem poluprofesionalno. Zaista ljudi danas, da ja nekoga u Kruševcu koji jedva sastavlja kraj s krajem, uči se da svoj medij, tebe, bilo koga da održi, a da isto vreme mu natovarim još posla koji se tiču udruženja, a da za to ne obezbedimo nekakvu nadoknadu, ja mislim da je to pogrešno. Tako da smo u tom pravcu razmišljamo i radimo i ja se nadam da ćemo zaista sići među narod. Hvala. Dakle, načeli smo bar dva tamna vilajeta i sad nemamo vremena i samo nemoj da mi kažete moramo da pričamo još o tome. Ne, nego vi morate nešto da učinite konkretno. Jedan tamni vilajet je projektno sufinansiranje, drugi su zakonske reforme i tako dalje. Ali hoću sad da testiram ovo prvenstveno za UNS i za NUNS, dakle za novinarsko udruženje pitanje. Dragana Sotirovska, sadašnja gradonačelnica Niša, je osoba sa dugom i prilično uvaženom karijerom u medijima, doduše u državnoj radioteleviziji, pa kasnije javnom medijskom servisu. Ne možemo da joj osporimo razne novinarske kvalitete i domete. I sad bismo verovatno u 5 minuta mi prisutni ovde nabrojali bar 10 slučajeva da su novinari i profesionalci prihvatili neke političke funkcije i da su trenutno na tim funkcijama. U principu ona, što se tiče odnosa sa novinarima, ponavlja način ponašanja koji ide od predsednika države i premijerke naniže i koji stalno drži otvorenu lovnu sezonu na novinare. Da li ja kao član IUNS-a i NUNS-a izgledaću jedino preko zakona o pristupu informacijama od javnog značaja možda moći da saznam da li je ona ili Suzana Vasiljević ili u krajnjoj liniji Aleksandar Vučić, koji od retkih stvari koje možda dokaže da radi u životu, radi jedno vreme kao novinar, da li su oni možda članovi UNS-a ili NUNS-a? I ako jesu, na primjer, za gospođe Sotirovski je to prilična verovatnoća. Šta udruženje misli da preduzme u vezi s tim kada neki njegov član dugogodišnji preuzme političku funkciju i zatim se tako ponaša prema novinarima? Hvala. Nije, ona nije član. Članica je NUNS-a. Ali nije sad nešto sa dugim stažom. Ono kad se za nju čulo i vi ste u Nišu kako se digli rekli, to je da bila je ona i u užem izboru, ne znam, i dobila je neku nagradu našu za istraživačko novinarstvo. I kada je, čak smo, kada je bila tužena, Nusija je, Kruna je bila advokat, a kada je stupila na dužnost, onda je zamrzila članstvo, to smo sproveli kroz to, a ovi danas smo, ja mislim da će biti uskoro na sudu za časti, jer je podnet zahtev za isključenje, zbog te izjave da prvo ovo za južne vesti, pa ona objašnjavala, ne znam nije šta, nalupala se stvarno. Da, ni Suzana Vasiljević, ni gradonačelnica Niša nisu bili članovi UNS-a nikad. Nisu članovi UNS-a, nisu.